daj mami ključeve. Daj mi ključeve pa ću da ti vratim, ajde. Da stavim samo to u gepeto, čuješ? Vratit ću ti. Mihajlo, daj. Daj mi. Ajde, daj mi. Čuješ, bre. Daj mami. Daj mami. Daj mi. Kako ne? Ajde, vozi sad. Sad vozi. Vozi. Nemoj da okrećeš ključ. Ja. Nisi dobro ubacio. Nije dobro. Ajde, ubaci pa da vozimo, ajde. Nemoj, mora da mi vratiš.